Gospodine Comokos, 13. Srpski ekonomski samit biće održan u ponedeljak i utorak. Koja su glavna pitanja i teme koje će se razmatrati? U poslednjih 13 godina pokušavamo da promovišemo Srbiju kao poželjno mesto za investicije u regionu. Snažno verujemo da Srbija ima mnogo potencijala u mnogim sektorima ekonomije i da će ova konferencija da predstavi velike mogućnosti koje ova zemlja ima. Naravno, razmatraće se i status pregovora za članstvo u Evropskoj uniji. Kao što znate, do kraja decembra dobit ćete datum za početak pregovora. Doveli smo Elmara Broka, predsedavajućeg za spoljne poslove u odboru Evropskog parlamenta, koji će o tome diskutovati sa premijerom i ostalim zvaničnicima. Imaćemo i seminar o tome kako Evropska unija funkcioniše za poslovne ljude i biznis lidere Srbije. Razmatraćemo ekonomska pitanja, pre svega postizanje makroekonomske stabilnosti kroz značajne govornike iz akademskog i poslovnog sveta, takođe iz MMF-a. Diskutovaće se o pitanjima transparentnosti, gorućem pitanju nezaposlenosti u Srbiji, a glavni fokus biće kako da Srbija postane mesto koje će privući još stranih investicija. Videli smo napredak ovih dana u saradnji sa kompanijama sa Bliskog istoka, Kine, Austrije i Grčke. Želimo da stvorimo nove mogućnosti koje će Srbija predstaviti svetu. Više od 50 govornika potvrdilo je učešće na samitu koji će otvoriti srpski premijer Ivica Dačić. Ko su sve govornici? Moram vam reći da smo veoma ponosni ove godine. Imamo jako dobru listu govornika, dolaze iz celog sveta, Austrije, Grčke, Sjedinjenih Američkih Država, tu su srpski, politički i biznis lideri. Očekujemo da će konferencija biti jako uspešna. Kao što sam već rekao, razgovarat ćemo o svim pitanjima koje su bitne za ovu zemlju. Čvrsto verujemo da je ovo jedinstven trenutak za Srbiju, jer imate političku stabilnost. Srbija je u progresu, jedino treba još malo da privučete pažnju međunarodnog tržišta. A govornici će predstaviti takve mogućnosti. Podsjećam vas da smo doveli nekoliko govornika koji će govoriti o pitanjima makroekonomske stabilnosti koja je veoma važna za ekonomiju Srbije danas. Kakav rezultat očekujete posle samita? Rezultati neće odmah biti vidljivi, ali svih ovih godina koliko se održava konferencija, ovo je odlična prilika za razvijanje komunikacijskih veština ne samo za Srbiju nego i za region. Želimo da mislimo da će ova konferencija skrenuti još veću pažnju regiona i Evrope na Srbiju i da ćete u narednih nekoliko meseci videti nove internacionalne kompanije kako dolaze. Sa druge strane, mi posredujemo u dijalogu između Evropske unije i Srbije i imam osjećaj da će konferencija biti produktivna za Srbiju. Gospodine Comokos, hvala vam.